Ovogodišnji dan škole, osnovna škola Ivan Goran Kovačić, posvetila je obeležavanju tri pomena na istaknutog književnika i pesnika za decu Duška Radovića. Prošlogodišnji pomeni, 85 godina od doseljenja porodice Radović u Suboticu i 80 godina od kako je Duško Radović upisao našu gimnaziju, a ove godine navršava se 30 godina od smrti. Dane Duška Radović otvorila izložba Taram Baram Beca, na kojoj su izlagala deca iz još 12 osnovnih škola sa šireg područja grada. Izložba je bila otvorena od 18. do 24. marta u čitaonici Gradske biblioteke. Zatim je 20. marta u školi održano kviz takmičenje na koje su učestvovali predstavnici viših razreda od 5. do 8. na teme života i dela pesnika Ivana Gorana Kovačića, Duška Radovića, kao i opšta pitanja o školi. Prvo mjesto u kvizu osvojila je ekipa 7-3, drugo mjesto su podelili 8-3 i 8-2, dok je treće mjesto pripalo ekipi 8-1. U međuvremenu, 18. i 19. marta, svi učenici od 1. do 8. razreda gledali su dokumentarni film Subotički dani Dušana Radovića, pesnika oslobađajuće vedrine. Finale obeležavanja dana škole svakako su tradicionalne priredbe za učenike i finalna za goste, nastavnike, roditelje i prijatelje škole. Ove godine školu je posjetio i prisustvovao završnoj priredbi 21. marta mlađi brat Dušana Radovića, Branimir Brana Radović. Poštovani gosti, učenici i učitelji, ovo da dana škole priredili smo vam priredbu i uz aforizam Duška Radovića nasmešite se sa mnogo dobrote i malo vrućine. Oprostite životu i svetu što nisu savršeni. Tako bismo zamolili i vas, poštovani gosti, da imate strpljenja i razumevanja, da čujete i vidite sve što su naša deca pripremila uz veliki trud i rad. Sve što raste, htjelo bi da raste. Duško Radović svojim delima, iako je prošlo 30 godina od njegove smrti, i dalje uveseljava i daje inspiraciju svima nama. Nadamo se da smo danas zajedno uživali u sećanju na njega. Iskolama kako mi šurom Duško Radović munka šagan na fedi bata, o kojoj tu imaro hormice vaničko za tim da mive i korba za to na amelati. Strašala, narovuše i ljuca, strašno, strašno. Ne pitajte šta je jeo, ta je jeo šta je deo. Tramvajce, tramvajce, i oblaka jedan deo, strašno, strašno. Išao je na tri noge, gledao je na tri oka, slušao je na tri uma, strašno, strašno. Zubi oštri, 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 pogled zao, zao, zao. On za milost nije znao, nije znao, nije znao, strašno, strašno. Dok ga Brana jednog dana nije kumom izbrisao, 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 strašno, strašno. Ti sam zemlje prelazio i tri gore prelazio, i tri mora preplovio dok ga nisam ulovio. Plavog zeca, čudnog zeca, jedinu na svijetu. Ovaj zec nada svijet, ovaj zec nada plete, ovaj zec ručak kuva. Ovaj zec kuću ume, ovaj zec plesti ume, ovaj zec četi ume, ovaj zec šiti piti i francuski govoriti sve ume. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Harom moj sam od Beata, harom hep čuč od meg masta, harom temire natusta, mire vigrenja končite, esta sökenju sit, esta fučenju sit, a világon bárja. Ez a nyuszi sárad köd, ez a nyuszi ebédet köd, ez a nyuszi söpörje
Ez a nyuszi mindent tud. Ez a nyuszi szab és far, franciául megszólal, és mindent megér, a szőke nyuszi, a furcsa nyuszi, a világon pályára. Jábek tervez, lamadám, tudom sír, tudom pír, tudom kraj, tudom raj, tudom plete, tudom mete, tudom kuba, tudom csuga, tudom peba, szik és arra, hogy francusz kérdez gal. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Stavi zec u torbak, u požuri u svojoj kući. Al kad bismo ispred kuće, stade zemčić do šapuće. Pusti me lovče, hrabri lovče, na češnjom kosu dumnjem lice, da isečem nokte, da ispravim stas, da udesim glas. Nek vide deca, plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svijetu. Ujgo je tam nekakano, sabijom varjeva zostavim. Iszogasson, számolgasson, kötögessen, söprögessen. Levest közzön, rávigyázzon, hogy senki se álszom, fászom, és végül, hogy képet vessen, franciával beszélgessen, szőkenyőszű, kocsanyőszű, a világon várjon. Tarisznyába beletettem, hazafelé érkeztem. Mikor házam elértem, hát a nyuszi megszólalt. Engedjél el, vadász bácsi, bátor szívű vadász bácsi. Meg szeretnék fésülködni, meg szeretnék mosakodni, a kört megtevágni, csengő hangon énekelni, szürke nyuszit, furcsa nyuszit, így lássák a gyerekek. Puszki zéce isztor báka, az izic ne ocsosra, az izic ne ocsosra, ni tisztítsa napra, ni tisztra visztás, ni tartja a glász, Već pobože, oj ne sjećam, nakon svijeta, oj ne voljo. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Kivettam o toj stambol, a manu si me še pešu krv, a manu si me še mošu krv, a krvi še vatale, ki še egena še vrt. Hanem, uzgi, elillan, el a világ végére, el se vrt, szőkenyú, a furcsanyú, világon, thank you.
zove razdrot. Posle jedne tuče u Liverpoolskoj luci, gusarski kapetan John Pidlefox, zvani Zvona, bio je penzionisan. Određena mu je bedna penzija i nešto invalidskog dodatka za 72 rane dobijene u gusarskim lukama. Kada se, međutim, u Kineskom moru pojavilo sedmoglavo čudovište, počelo kao čovjek da potapa engleske, ne samo engleske lađe, kada niko od tadašnjih vladinih rezimaca nimao pravosti da pođe i da čudovište likvidira. Dakle, kada je sve bilo tako kao što sam vam rekao, javi se naš gusarski kapetan, vi mene figura zvani Zvona i reče: vratite mi jedrenja, vratite mi mojih 70 gusara, vratite mi zastave i oružja i neka me pojede morski pas ako se ne vratim sa svih 7 glava toga čudovišta. Vlada je, razume se, odmah pristala, jedina se uprava muzeja dugo protivila, tvrdeći da su gusari odvratni i da će upropastiti i zastave i oružje. Stvar je ipak uređena i kapetan je dobio sve što je tražio. Tunde po stvari počne naša priča. Kapetan, ruko, dosta, sinovi! Sami smo, samo nebo i more. Pitam vas, tako vam zastave ovog broda. Da li ste ikad u svom sećem životu sreli čudovište sa 7 glava? Nikad, kapetane. A pitam vas, tako vam mora, da li biste hteli da ga vidite? Svakako, kapetane. To je bio još jedan korak bliže opasnosti. Međutim, kod posade nije više bilo nikakvog kolebanja. Jedrenjak se uklopi kod crvene stene i kapetan sa nekoliko najhrabrijih momaka pronađe pećinu brzo i lako, kako je samo on to umeo. Jesmo li tu? Tu smo valjda. Ehej! Ehej! Čuješ li me, pećino? Čujem. Šta se daješ? Čujem. Šta se daješ? Došao ti je kapetan John Pipplefox, zvani Zvono. Čula si valjda za njega? Čula sam, ti si brica, jel da? Veštice, ne izazivaj, sad ću ti ovu kugru ždrelo. Ne, kapetane. Ne, kapetane, moramo se savladati. Ona zna, zar hoćete opet da nas vrati u penziju? Došao sam da mi kažeš kako da savladamo sedmoglavo čudovište. Zar te nije strah? Šta se to tebe tiče, odgovori na pitanje. Slušaj, glupi gusare, kladi se sa ti čudovištem da se ti pametni i dobit ćeš opadu. On je još glupi od tebe. Kako da se kladim? Evo ovako, slušaj, osamo nekoliko pitanja i kladi se sa njim da neće imati da odgovore. A u šta da se kladim? Pa u tu tvoju gusarsku glavu. Ako ono pogodi, ti mu za opadu daješ glavu. Ako ne pogodi, ti njemu i sece za svaku pogrešku koja je na glavu. Dobro, a sad kaži, kakva pitanja da vam postavim? Pa neka zgodna pitanja. Kakva su to zgodna pitanja? Pa da bude više teška nego laka. Slušaj, glupaču, ne izazive, jer ako te ja sada... Ne, kapetane! Kapetane, mislite na budućnost svoje dece? Kakve dece, kengure, otkud meni deca? Izvinite, te samo malo da ju milostivim. Veštice, imala si sreću. Reci sad, kakva pitanja? Kakva pitanja da mu postavim? Više teška nego laka. Više teška nego laka. Možda bi izbio kraj ove naše priče da ova podla pećina nije napravila grubu žalost našeg nacvoja. Ostaviti ljude sa pola objašnjenja, to zaista mogu samo pećine kamena sreca. Mlaci su se vratili na jedrenjak, ali bez pesme i se mnogo nogu brigali. Neočekivano, kada se baš ne bi moglo reći za naše guse, da su bili spremni. Izroni iz mora pred pravac broda, ogromno se moglo u čudovište. Ne, takvu čudo je niko ne vide na svijetu. 7 glava ljuto je signalo sa 7 vratova, plaseći se hlapimo. Gusari, nego vam je sada vaš veliki kapetan na pomoći. Šta tražiš ovde, pacove? Došao sam da vidim šta ima u tih tvojih 7 glava, gušte u pijeni. Ima u svakog 7 puta više nego tvoje. Kladim se da nema. Kladim se da ima. Kladim se u svoju gusarsku glavu da nema. Kladim se u svojih 7 glava da ima. Dobro ste mogli, ako pristaješ da ti izmerim pamet, postavit ću ti pitanje. Ako mi govoriš tačno,
Ako odgovorim? Evo ti ove moje gusarske glave. Hajde, pita. Reci ti meni ovako. Reci mi što je najljepše na svetu. Najljepše na svetu, najljepše na svetu, najljepše na svetu. Ne zna, ne zna, kapetane, sedite u glavu, šta čekate? Znaš ili ne znaš? Znam. Najljepše na svetu je... No, znaš ili ne znaš? Ne znam. Daj mi jednu glavu. Najljepša na svetu je gusarska zastava. Imam još 6 glava, a ti samo jednu. Postoji drugo pitanje. A sad mi reci šta je najjače na svetu. Najjače na svetu je slon. Šta reče? Slon je najjače na svetu. To ti je neko rekao. Niko nije rekao. Daj glavu, gusar. Čekaj malo. Daj glavu. Greška, guštri, pogrešio si. Od jednog slona jače su 2 slona. Daj onda još jednu glavu. Pita još nešto. Ja imam još 5 glava, a ti samo jednu. Evo još nešto, guštri. Reci mi što je najslađe na svijetu. Najslađe na svijetu? Najslađe na svijetu je bundevina sama. Kapetane, kolika glupost čudovišta već nervirala. Iako se nešto nije osjećao dobro, zamah u zabavi posjećaš onih 5-6 glava koje su nemoćno si htjela spati. Tako se eto završilo posljednji borbi hrabra gusara Johna Pickelcoxa zvanom Zvonom. Kad se vratio u domovinu načelnika admiraliteta, ponudimo svoju ćerku za ženu, veliku jahtu od jabukovog drveta i orden zlatnog mača, koje je do tada nosio samo jedan puk jurišne konice. Primi odlikovanje, a mlade dame se izvini zbog svog niskog porekla i nedovoljnog obrazovanja. Na oženi se, dakle li sukruca, hrabru posadu na jahtu od japanskog drveta, krete na put. Nastavljamo naš program uz učenike 6. i 7. razreda koji će odigrati šaljivi skeč odgovaranje. Yes,
ezt iskolában zenét hallgatni, inkább a tanulással foglalkoznánk. Behívhatom a szüleidet. Kérem a mobilodat. Rendben, van másik. Tisztelt tanárnőnek jelentem, hogy az osztályból hiányzik Fülöpner Martin, ha még egyszer elpréssel, igazolást kell hoznom. És ki írja meg az igazolást? Természetesen az édesanyád vagy az édesapád. Nem írhatnám inkább a bátyám? Ő sokkal profi bilogásnak, mint kitalálni. Ülj le a helyedre és ismételj. Lassan itt az év vége, le kell zárni az osztálytagokat. Remélem készültetek. Persze, tanár, hogy mi készültünk. Thank you.
na njemu početi hrabri smak. Srce mu je neko znak. Sa visine pruža pogled dok posmatra oblak lijep. Zaljubljen na moru srce lupa, hoće li sa nebom ikad biti skupa. Sveža trava vetra šušti, dok letne kiša tiho pljušti. Umirujući prizor iz maja smini, pa se oblaka sneno vidi. Jedno veliko more, i u tom moru jednu veliku lađu. I na lađi okrugle prozore, i na prvom prozoru princezu nađu. E a sad zamislite, deco, to isto more, i u tom moru istu veliku lađu, i na lađi iste okrugle prozore, i na drugom prozoru razbojnika nađu. E a zamislite, onda bura ide, vetrova fijuk, i talasi. I jedan talas princezu skide i poče mladi život da gasi. Zamislite, deco, 100 talasa, već ih 100 puta od svake princeze. Može i ajkula svakoga časa na modrom talasu da se doveze. Strahom i bolom obuze pojavi se otac princezin i reče: Bice mi zetko, spasi mladi život njezin. Zamislite, deco, puna lađa, svi oficiri, prinčevi, admirali, i svi ćute, svi drhte, samo kađa skoči i more ga zavi. Kađa izvali strašnu psovku na račun vetra, na adresu života, na ime mora, izbeže smrti mišolovku i spase princezu iz valova. E, a zamislite sad, otac taj, kralj sigurno, a car verovatno, podiže kađu u zagrne i poljubi ga na čelanje. Ovo je kćer moja, a žena vaša, princeza Mila Nađa. A ja sam, dopuštenjem, izvinite na smetnji, zastupni kađa. Umiri se more, zate i vetar, stade lađa. Puni straha, puni stida, prepuni jeze, svi gledaku u pravcu princeze. Hrabri kađa, reče gleda princeza. Ja sam vaša Nađa. Izvinite, tata, na ovom svetu svašta se događa. Thank you.
Duško Radović svojim delima, iako je prošlo 30 godina od njegove smrti, i dalje uveseljava i daje inspiraciju svima nama. Nadamo se da smo danas zajedno uživali u sećanju na njega. Zamolili bismo našeg cenjenog gosta Branimira Radovića, inače brata Duška Radovića, da nam ispriča par anegdota vezanih za njegov život i da mu se zahvalimo što je danas naš gost. Ajde se nešto dogovorimo, da naučimo jednu Duškovu izreku onako svi zajedno. Ja ću da je kažem, vi ponavljajte. Uspeli smo to u mnogim školama, možda ćemo i kod vas. Prva rečenica glasi, budi dobar čovjek. Ajdemo zajedno. Budi dobar čovjek. Druga rečenica, dobrota je veliko zdravlje. Dobrota je veliko zdravlje. Ajmo sad sve zajedno. Budi dobar čovjek. Dobrota je veliko zdravlje. Evo, to nam je Duško poručio, neću više da vam dalim, da vam pričam. Budite veseli kao što vidimo ovde. Mi smo svoje prozujali ove godine, žal mi je kad vidim što ja nisam ovim godinama, ali sretan sam kad vidim da ima vesele dece, dece koja vole da se šale, da pevaju, da pričaju. Ajmo još jednom. Budi dobar čovjek, dobrota je veliko zdravlje i poštujte tu rečenicu. Hvala.